Dunja, danas je dodela nagrada za uspešne literarne i likovne radove. Kojim si se radom ti predstavila i šta si to pripremila za danas? Ja sam pisala pesmu povodom dana škole. Kako se zove pesma? Moja škola, moj dom. I šta si otprilike nešto kratko nam kaže, šta si napisala? Pa da je škola kao naša druga kuća i da u njoj pišemo, učimo i... Pitala sam tvoje drugare da pitam i tebe, jel voliš svoju školu? Da. Odlično, puno ti uspeha želim u narednom školovanju. Hvala.